Dobro vam poštovanje, je li to Zoran? Jeste. Zovem vas da potvrdim vašu porudžbinu za Samsung S9. Jeste, poslao sin. Ide za Vrnjačku banju, je li tako? Jel to možda ima neke veze s ovom biznis konferencijom što je bila dole? Nema. Dobro, šalim se malo. Hvala puno, prijetno. Ajde. Prijetno. Mislim da smo mi najluđa firma na svetu koja daje garanciju na ovako stare telefone. Ko se seća ovog telefona? Ko se seća ovog telefona? Obrana, da li to Nemanja? Da. Zovem vas da potvrdim vašu porudžbinu za S23 Ultra. Naveli ste da biste došli do nas i da biste platili karticom ili na rate, je li tako? Koji su uslovi za plaćanje rate? Znači moguće je samo u radnji zbog post terminala i ukoliko se povećava, da kažemo, broj rata, povećava se i procentualno uvećanje cene. Aha, dobro. Jeste me razumeli sve oko tih detalja? Da, platit ću karticom. Dobro, da. Ja sam imao poslao neki zahtjev da otmog iPhone 12 Pro Maxa pre neki dan. Aha, dobro, moguće je da nismo radili sad preko praznika. Da, postao sam baš na početak praznika u subotu, mislim. U subotu, da, bit će to okej. Ja mislim da će stići kolege danas da vas pozovu, tako da ništa ne brinite. Baš je hvala puno. Hvala vama, prijetno. Samo pristižu telefon.